Danas se nalazimo u sedištu kompanije Hemofarm u Vršcu. Ovde se nalazimo zato što nam je počela prva nedelja prakse. Radujem se tome što ću po prvi put sva teorijska znanja moći da primenim praktično i da sve vidim uživo što smo do sada gledali u knjigama. Mi smo sada u kontroli kvaliteta Hemofarma u Vršcu, njegovom pogonu u Vršcu i zapravo ovo odeljenje na kome ću ja provesti naredne tri nedelje. Odnosno, prvu nedelju ću imati predavanja, naredne dve ću sa svojom mentorkom provesti baš na ovom odeljenju. Nisam imala priliku da se susretnem s obilaskom pogotovo ovako opremljenog pogona. Nekako sve to neko teorijsko znanje koje je teško ih primijeniti kad ti ne vidiš kako to stvarno funkcioniše, tako da je ovo stvarno od velike važnosti za jednog tehnologa ili inženjera, naravno i farmaceuta. Imamo priliku da kroz stručna predavanja čujemo više o profesionalnom razvoju samo Hemofarm kompanije, o korporativnim vrijednostima kompanije, a naravno i stručna predavanja o samoj proizvodnji i osnovnim principima dobre proizvođačke prakse. Hemofarm nije samo jedna farmaceutska kuća, nego se bavi i zaštitom životne sredine, održivim razvojem, stimulacijom svojih zaposlenih na donaciju u svratištima, na dobrovoljno davanje krvi i zaštitom mentalnog zdravlja, čime smo zapravo shvatili da je Hemofarm mnogo više od samo jedne farmaceutske kuće, nego više kao kuća koja toliko daje i doprinosi. Rad sa studentima generalno je uvek inspirativan. Ono što studenti sa sobom nose jeste ogroman entuzijazam i ogromnu pozitivnu energiju što se i oseti kroz ceo ovaj program, tako da verujem da će nas podstaći na obostranu kreativnost. Najviše mi je bilo interesantan proces razvoja i licenciranja lekova i sami postupci koji se tiču lansiranja novog leka na tržište. Mlade nade i studenti koji imam prilike da budem mentor dosta mi daju neku pozitivnu energiju gde ja stvarno i vidim neke slične ideje i energiju koju sam ja imao na početku moje karijere. Meni je ova saradnja jako značajna. Moj mentor je meni dosta pričao u vezi sa samom farmakoterapijom i neke trikove koje mi kao lekari ne možemo da znamo i koje mi tek učimo kada uđemo u posao, tako da smatram da sam u izuzetnoj prednosti u odnosu na ostale početnike. Mislim da će mladim stipendistima jako koristiti, da će nekako uz pomoć ove prakse uspeti da odaberu neki svoj, da kažem, karijerni put. Dosta je značajno jer je mnogo drugačije kada čitamo iz knjige ili slušamo profesora kako nam predaju i kada stvarno uživo možemo da vidimo i da zamislimo kako izgleda rad na tim pozicijama i u kompaniji kao što je Hemofarm. Da mislim da je jako lepo da vide različite perspektive i da se upoznaju sa svime pre nego što odluče kojim putem žele da krenu. Stekla sam neke nove prijatelje na ovoj praksi, naučila sam svašta nešto novo. Radit ću sve one aktivnosti koje i moj saradnik u okviru mog odeljenja radi. Tako da, a i samo druženje mislim da će joj biti fino jer mlad smo tim i nekako jako pozitivna atmosfera vlada.